Gospodine Cvetkoviću, ja zaista nemam reći da opišem atmosferu ovdje u vašoj školi. Ovo je fantastično. Radost, smeh, pravi rođendan se slavi, dakle 203. vaše škole. Obišao sam i Vukosavlje i Vukovlje i zaista je prelepo. Šta nam vi možete reći povodom svih ovih aktivnosti? Ja se pridružujem vama, ja nemam reći da iskažem zadovoljstvo ovim što se dešava u našoj školi. Jednostavno, to je i cilj svih nas da prikažemo život i rad u školi na jedan drugi način, da nije samo ono suhoparno odgovaranje i pričanje, da mi radimo sa djecom, da ih učimo kreativnosti i stvaralaštvu, a da je ova nova manifestacija Vukoslavlje nešto što ćemo, siguran sam, i u narednim godinama postavljati, organizovati, i vjerujem da će ta manifestacija također postati tradicionalna. To je jedan pandan u Vukolendu starih razreda i predmetnih nastavnika i meni je drago da, eto, vidite, jedna zdrava konkurencija i nešto što je lepo navodi i druge ljude na kreativnost i djecu, i ja sam jako, jako srećan tim.